dobroveče, dobrodošli u našu kabinu za ulazak u Evropsku. U našoj javnosti se prati argument kada pristupanje Srbije Evropskoj uniji doživljava kao napad na nešto sveto. Nakon navođenja razloga zašto ne bi trebalo da budemo član Evropske unije, kao po komandi slede besomučne fraze, parole i slični argumenti koji bi trebalo da nas ubede u neophodnost puta u Evropsku uniju. Ponekad zalaganje za bezuslovni ulazak u Evropsku uniju dobije elemente histerije, pa se koristi izrazi mi moramo, od toga zavisi naša budućnost, Evropska unija nema alternative. Glavna očekivanja koja prističu od ovakvog euforičnog zalaganja za ulazak u Evropsku uniju mogu se svesti na jednu osnovnu frazu. 2-3 godine po ulazku u Evropsku uniju naše plate i standard će dostići zapadnoevropski nivo. Ta utopija neobično podsjeća na nekadašnje predviđanja Edvarda Kardelja i naslove njegovih knjiga i radova poput Put nove Jugoslavije i Prvaci razvoja političkog sistema socijalističkog samoupravljanja. Prvi će vam se večeras obratiti predsjednik opštinskog odbora Stari grad, Milan Damjanović. Poštovani prijatelji, braće i sestre, Slobodarska Srbijo, jedini ovo su ljudi ovde koji su slobodovni. Ja dolazim sa sednice Skupštine opštine Starog grada, gde mogu da vam poručim da oni koji su za Evropsku uniju, ona bagra i onaj jad koji predstavlja one građane koji žele da unište nas koji smo srcem i dušom ovde, želeo sam da vam se zahvalim iskreno što ste došli u ovolikom broju. Ovo nije fraza, mi smo uzeli ovu salu mesne zajednice, smo očekivali 50, 70, 90 ljudi, a ne preko 150 koliko vas večeras ima. Mi smo pokušali da putem takozvanih nezavisnih medija proguramo informaciju da ima i onaj deo Srbije koji nije de facto za otimanje Kosova i Metohije, da nije za otimanje Raške oblasti ili kako i gamad, oni koji su proevropski evoluirali sada zovu Sandžak, da objasnimo da Vojvodina kakva sada jeste više nije sama autonomna pokrajina, već imaju svoje kancelarije svuda po belom svetu, i da objasnimo razlog zašto smo krenuli da prikupljamo peticiju protiv Evropske unije, odnosno ulaska Srbije u Evropsku uniju. Nažalost, kao što vidite, osim našeg jednog od domaćina Slaviše Vujačića koji je doneo kameru, svi ostali mediji koji kažu servis Evropske Srbije, servis Turske Srbije koja reklamira turske serije, servis raznih idiota koji propagiraju incesionog Tonija Blaira, oni koji uzdižu nebesa šizofrenika Angelu Merkel, oni koji s ponosom predstavljaju i vole svog Baracka Obamu koji je 99. nasledio nakon toga Clintona i ostali koji su bombardovali Srbiju, oni koji tvrde da smo sada prijatelji i da treba zaboraviti prošlost, da zaboravimo Grdeličku klisuru, da zaboravimo ubistvo Milice Rakić, da zaboravimo, kako rekoše, savezništvo bombardovanje 45. Beograda, kada je srušena biblioteka sa preko stotine hiljada knjiga u tom momentu značajnih za nas koji su imali, da ne pričamo koliko je ubijeno dece od iste noge koje danas predstavlja Angela Merkel, i danas posle toliko godina, evo, imamo Kosovo i Metohiju, severni deo gde se sprovodi novo ubistvo i stradanja Srba, istih onih koji su to pokušali i radili od 14. do 18. od 41. do 45. od 91. do 99. Ali je razlika u tome što oni sada to legitimno rade pod patronatom Evropske unije i slobodoumne Evrope koja želi pobogu da skine barikade kako bi oni sprovodili trgovinski sporazum, a mi pristali de facto na nezavisno Kosovo. Ja poručujem i vama, poručujem da, molim vas i molim na neki način i preklinjem, da uzdignute glave svakog dana, svuda gde god se nalazite, ono što znate o toj satanističkoj tvorevini,
prenosite svima, da objasnite da ti šizofrenici ili ti, kako jedan reče, paranoični ludaci koji sada tvrde, kako i licemeri tačno, koji su nekada govorili o velikoj Srbiji, a danas govore o saradnji sa Janezom Janšom, sa Milom Đukanovićem i svojom ostalom stokom koja je gledala da uništi Srbiju i pravoslavni rod, da im poručimo da i pored njihove medijske blokade mi ćemo izdržati i pokušati i nastojati da vratimo dostojanstvo koje smo imali. Ja sam preksinoć sa svojih 10 prstiju lepio plakate za ovu tribinu oko pravnog fakulteta. Nekad je taj fakultet značio za, i važio za slobodarski fakultet. Nekada smo tamo govna koja su dolazila ispred raznih nevladnih organizacija, govnavim motkama terali. Danas neki Selakovići, neki Vučići i neka razna bagra koja sprovodi ono što Evropska unija od njih traži, cepa plakate Srpske radikalne stranke. Cepa sliku Vojislava Šešelja zato što je to jedini čovek koji je ostao u svetu pravi antiglobalista koga nisu uspeli da kupe prljavim dolarima kojima su nažalost u Srbiji tekako uspeli da taj posao urade. Meni je žao što večeras nije sa nama, to ćemo organizovati promociju knjige gospodina Pece Popovića, Politička fukara koju imate ovde. Ja sam je u jednom dahu pročitao i prosto se prisetio, sam ja zaboravio kako su nekad veliko Srbi poput Vučića, Tomislava Nikolića uzdizali veliku Srbiju, pljuvali po Americi, pretili da će oni ako treba lično da odu da pobiju sve one koji su unazadili Srbiju, a danas nam kažu da bez Amerike, da je samo da je lud onaj koji shvata da mi možemo da se suprotstavimo Americi. Evo ja ovim, ja kao Miljan Damjanović, makar me uhapsili i šta god, uhapsili su nas šta god da smo radili protiv njihove volje, kažem da neću u takvu Evropsku uniju, smatram i tvrdim da je to satanistička tvorevina, smatram da su to sve izdajnici. Mi večeras prisutni, do poslednje, moramo da se borimo, da dokažemo da Srbija de facto nije za Evropsku uniju. Potpisima protiv Evropske unije da dokažemo da je laža i para laža, da je tek samo 26% ljudi, kako kažu, protiv Evropske unije. Nije tačno. Protiv je 90%. Srpska radikalna stranka je jedna stranka koja je javno izašla i rekla da je protiv Evropske unije. Ne zato što, kako kažu neki, da smo mi ludaci iz prošlosti, sa bradama i ubice. Ne, nego gledamo u budućnost da našoj deci i omladini bude bolje. Da naša privreda i industrija rade, da mi povratimo Kosovo i Metohiju i Crnu Goru u sastavu Srbije i da krenemo put boljitka, jer jedino sa pravom teritorijom, a ja ću za razliku od onog ludaka Vučića koji se to stidi i kaže da nikada nije govorio, ja ću ovdje pred vama reći, jer me nikad nijedan dolar ne može kupiti. Srbija i granice Srbije su Karlova, Karlovac, Ogulin, Mirovitica. Absurdne politike evroatlantskih integracija, najveći problem Srbije je korupcija i kriminal. Nažalost, u Srbiji je na delu povezanost politike i kriminala koji gura zemlju u socijalnu bedu i apatiju. Visoki funkcioneri svih stranaka na vlasti, ali i mnogih stranaka iz opozicije, su nepristojno bogati. Njihovo bogatstvo je u potpunoj nesrazmeri sa njihovim novčanim primanjima, što pobuđuje sumnju njihovo poreklo. Zato, iako se sve stranke deklarativno zalažu za borbu protiv korupcije i kriminala, u praksi su one često zaštitnice takvih negativnih pojava u društvu, jer njihovi istaknuti članovi sami u njima učestvuju. Jedino Srpska radikalna stranka ima kredibilitet da kaže da je sposobna da se bori i izbori sa korupcijom i kriminalom u Srbiji. Garant da bi Srpska radikalna stranka ozbiljno ušla u rešavanje problema kriminala i korupcije u Srbiji je njen lider Vojislav Šešelj, dokazani antiglobalista i najveći protivnik Haškog tribunala. On je jedan od retkih lidera bilo koje stranke koji se od političkog rada nije obogatio.
Naprotiv, on je jedini lider bilo koje stranke u Srbiji koji je zbog borbe za interese svog naroda podneo ogromnu ličnu žrtvu. Sledeći će vam se obratiti magistar ekonomskih nauka i odbornik u Skupštini gradske opštine Stari Grad, Jovan Nikolić. Braće Srbije, sestre Srpkinje, pomaže Bog. Dilema za ili protiv Evropske unije je lažna dilema zbog toga što su u toj Evropskoj uniji okupljeni svi naši neprijatelji. Dileme nema za nas koji pamtimo ko nam je zemlju razbio, ko nas je bombardovao i zavodio nam sankcije. Ja i verujem većina vas u svojoj okolini među prijateljima i ljudima sa kojima se družimo i provodimo vreme, nemamo ljude koji vole Evropsku uniju i koji su za Evropsku uniju. U svojim kontaktima stekao sam utisak da pa 90% ljudi je protiv Evropske unije. Jednostavno ne znamo ko bi to bio za Evropsku uniju kada nam sve ovo čini. Međutim, iz sredstava javnog informisanja od strane režima podstiče se ta histerija da moramo ući u Evropsku uniju i nameće se dilema za ili protiv. I zato kada god ulazite u nekakvu raspravu sa nekim koji ne opredelje ili koji bi ne ide u Evropsku uniju, morate biti naoruženi argumentima. I upravo zbog toga, u nedostatku medijskog prostora, pošto smo opoziciona stranka, nama ne daju ni na jedan mediji, iako onima koji hoće u Evropsku uniju, a u opoziciji su, njima daju medijski prostor. Nama ne daju, zato moramo ovako da se snalazimo, da pravimo tribine, ali iz dana na dan sve nas je više. Na ovakvim tribinama nastojimo da iznesemo argumente kojima ćemo se boriti, širiti mrežu od usta do usta, od vrata do vrata. Pre svega, ti argumenti dele se na ekonomske i političke. Krenut ćemo od ekonomskih, zato što su opipljiviji i lakše ih sagledati. I numerički, i ovako, materijalno, možete odmah predstaviti kako stanje stoji. Naprimer, oni koji zagovaraju Evropsku uniju, koji hoće da ubeđuju da treba ići u Evropsku uniju, sada daju primer Slovenije i Hrvatske, kao oni su prosperitetni, oni su ekonomski jaki, treba da se ugledamo na njih, treba da gledamo kako je kod njih sve lepo i bajno. A neće da kažu da su i ta Slovenija i Hrvatska 60 godina bili protežirani od nas, krali ovde sirovine, kupe voće, prodaju vam skup sok, uzmu metal pa vam prodaju gotov proizvod, pa se bogatili 60 godina. Oni njih prikazuju kao model, a neće da vam prikažu one koji su već ušli u Evropsku uniju, neće da vam pokažu Bugarsku i Rumuniju, da idete malo, kad putujete na more u Bugarsku, šta kažu ljudi koji su bili tamo kada se vrati? Kažu, putuješ dan i po i vidiš jednu pustaru ruševine na sve strane. Zašto? Zato što su im sve upropastili i to što su imali nešto malo bede su im upropastili. Onda stignete na more i vidite totalni kontrast. Vidite da je to građeno za Engleze, da dođu tu da se opuste lepo, tamo ona letovališta, da Englez ne vidi ruševine i to je jedna tako šarena laža. Isto i kod nas. Morate imati u vidu da Evropska unija nema interes da nas primi u svoje redove. To se najverovatnije nikada neće ni dogoditi, daj Bože da tako i ne bude. Naravno, ti što odlučuju, sa njima se nikad ne zna, tako da moramo biti na oprezu, ali sagledajmo kako je stanje ovde. Kod nas, sve što je vredelo od privrede, sva preduzeća su već pokupovali. Otpustili radnike, srubili to na racionalnu, kako kažu, meru, da što više zarade. Ranije, kada su to bila državna preduzeća, pa nije osnovni interes bio da firma samo zaradi, nego da, da radnici zarade plate, da se to obrće i traje 60 godina. Pa čak i pod najgorim sankcijama, 90. godina kad su nas bombardovali, te fabrike su proizvodile, radnice su primali plate, a kako je danas, jer kao idemo u Evropu, kad su ušle te njihove milijarde, gde je proizvodnja, sve je stalo, sve se raspalo. Znači to je njihov interes, jedan su ispunili. Druga stvar, pored preduzeća, je tržište. Oni ovde plasiraju tu robu koju proizvedu i kod sebe tamo i ovde, u našim fabrikama, to malo što je ostalo, pa nam prodaju i profit ide napolje, ide kod njih. Tržište isto važi za kredit, njihove strane banke su došle ovde. Jedan od prvih naloga koji je Dinkić morao da ispuni 2001. godine, bilo je da se mimo zakona, mimo bilo kakve demokratske procedure, zatvore četiri najjače banke. Ne samo one, mnogo naših banaka je zatvoreno da bi se stvorio prostor i da bi tu ušle nemačke, francuske, italijanske banke, pa nam onda ovde stave kredite, povise kamatnu stopu u odnosu na zapadne zemlje. Kažu, vi ste rizični, rizična zemlja, politička nestabilnost, još onda kada
su pričali da postoje opasnost radikali 90. Pa kažu, zato što ste rizični, ide kamatna stopa 5, 7, 10% više. To se nam došlo, ako smo rizični i vi. I onda... Ovo će to malo što imamo na mozgu. Oni su sve jači i jače ekonomski. U Evropi ima 300 miliona zbrigovaca i ološenja, 300 miliona. Sve više i više. Sve više i više crpu od nas i novac odlazi tamo. Također, oni imaju propise kao da smo mi građani drugog reda. Imaju propise, na primjer, za motorna vozila. Mi predstavljamo tržište da oni ovdje plasiraju ono što ne dozvoljavaju tamo da se vozi kod njih, jer je staro, jer emituje te štetne gasove i onda Srbi vodite tu, uzmite, kupite od nas, strujte se. Vozite naše krtije što smo potrošili, a mi koludaci uzimamo, kupujemo od njih. Znači, oni imaju sirovine. Pa samo Trepča ima najveće rezerve lignita u svetu. To, u Evropi sigurno, ja mislim čak i u svetu. Pa zlata, tamo ima čitava lista šta sve, samo jedan jedini rudnik ima od tih minerala, svih mogućih materijala i to su otili na silu. Imate, evo sad najnoviji film Težina lanaca, sve je lepo prikazano kako su Bernard Kušner kad je došao pod izgovorom da sad odjednom pazi na emisiju štetnih gasova, ušla je Kforova vojska tu, oteli Srbije, ajde napolje. Mi dan danas formalno imamo upravnika, samo što ga ne puštaju tamo da uđe. A oni u saradnji sa štipterima iznose profit napolje. Ista stvar je radna snaga. Naši ljudi ne mogu da biraju šta će, jadni moraju da rade za njih. I eto, znači kod nas oni kupe radnika koji će lepo raditi jeftino, a tamo kod njih morali bi da ga plate više zato što neće Švajcarac da pristane da radi, neće Šveđani, neće bilo ko tamo na zapadu da pristane da radi kao mi za malo para. Ali oni to sve znaju, znaju da nemate izbora, znaju da morate da prihvatite, znaju da je teško, da je kriza, da čovjek ne može da bira. I onda ljudi se nadaju kao bit će bolje, ali evo vidite i kod njih, i oni se raspadaju, nisu i oni baš skroz homogeni, zato što iako su satanistička tvorevina koja sve odluke donosi na najvišem mogućem nivou, jednoobrazno, znači u malom krugu ljudi, oni su se sad međusobno zakačili, zato što Nemačka, Francuska, oni imaju industriju, Englezi, Britanija, ona je navikla da ima finansijska tržišta, znači berza, akcije, obveznice i takve stvari. I zbog toga ne želi da prihvati unitarizaciju. Evropska unija, kao što smo rekli, predstavlja sa druge strane politički projekat. To znači da se cela Evropska unija postepeno pretvara u jednu državu. Jednu državu korak po korak, tako da se to ne primeti, da se ljudi ne pobune, kao kad kažu, kao kad skuvate žabu. I evo sad je to aktualno kada uvode nove propise oko fiskalne politike. Fiskalna politika znači politika poreza. Vi ne možete u Italiji ili u Norveškoj imati iste poreze zato što je geografija različita, proizvodnja različita, stanovništva različita. To je suludo, to ne može da funkcioniše, ali oni to nameću na silu. Oni koji su jači, to nameću na silu. To su Nemačka i Francuska, oni su najjači i oni to nameću ostatku. Naravno, Englezi na to neće da pristanu i evo sada je rastao taj raskol kod njih. Engleska neće ni euro da prihvati, a mi se povodimo za njima kao slepci. Kad kažem mi, mislim na ovu našu političku elitu koja misli da smo mi budale i ludaci da ne pratimo ništa. I onda nam preko medija ispiraju mozak. Ja ne znam koga su pitali da naš evropski, onaj kao servis nazovemo evropski, da li bio referendum kod nas možda. Kada uđete u ministarstvo bilo koje, evo vam znam sigurno za primjer ministarstvo dijaspore i vera. Uđete i stoji lepo naravno zastava Republike Srbije, a pored nje stoji zastava Evropske unije. Idite na Vračar kod Kalenić pijace, ispred ulaza u opštinu Vračar stoji ovako na banderi zastava Evropske unije sa onim zvezdicama. Koga su pitali da to tu stave? Ne da vam Bog da to probate da skinete, onda biste išli u zatvor, ukapsili bi vas. Zato što javnu svojinu rušite. Ali primjer radi, opet pozivam se na Švajcarsku koja je pametna i neće Evropsku uniju. Kod njih ne može tako nešto da prođe. Oni jednom mesečno imaju referendum za sve živo. Znači za tehničke stvari, pojedinosti, jednostavno mora narod da se pita. Ali kod nas, ko vas pita, jednostavno nametnula stvar, idemo dalje, sve zato što je to štetno po nas. Međutim, evo ponavljam ponovno, mi imamo jedni i drugi. Moramo da širimo ovu istinu i ne može nam niko ništa dogoditi, mi znamo ko je u pravu i da je to štetno po nas. Morate širiti ovo kada razgovarate sa komšijima, prijateljima, svaki dan morate pamtiti da je ta Evropska unija štetna po nas. Ali neće oni, nisu ludi da vam kažu da je to štetno po vas, nego vas prave ludima i kažu da je dobro po vas. Naoružajte se argumentima, govorite, Evropska unija znači gubitak posla za naše fabrike, gubitak tržišta.
bit ćemo samo slabiji ako odemo tamo, ne daj Bože. Ali ako odemo tamo, taj ekonomski aspekt bit će sekundarno, u odnosu na to što ćemo izdati pretke. Tamo su se skoncentrisali sve ubice, oni koji su nas bombardovali, ovde zatrovali. Izdali bismo pretke i potomke ako bismo otišli u Evropsku uniju. Dileme nema, mi smo protiv Evropske unije. Daj Bože da nikad ne odemo u Evropsku uniju. Nek se čuva Bog. Srbiju u pitanju pojam Evropske unije se apsolutno vezuje za magistra Dejana Mirovića. Član je predsjedničkog kolegijuma stranke, narodni poslanik i član stručnog tima za odbranu doktora Vojislava Šešelja pred Haškim tribunalom. Takođe, do sada je objavio tri knjige, Zapad ili Rusija, argumenti protiv Evropske unije i Kosovo i Metohija Palestina, sistem svita koja je prevedena na arapski jezik. Gospodin Mirović. Bracije, sestre, dobroveče. Dobroveče. Drago mi je što ste došli u ovako velikom broju i mislim da je to jedan dobar početak i za nas i za vas. I smatram da jednostavno, što se tiče Evropske unije, jasno vam je da je za zemlje kao što je Srbija, koje su u istočnoj Evropi, da je to loš projekat. To je dobar projekat samo za Francusku, Nemačku i za tako velike izvoznike, a za zemlje kao što su Grčka, Mađarska, Bugarska, Rumunija, Srbija, znači zemlje koje se nalaze na istoku Evrope, koje nemaju tako jaku privredu da može da konkuriše industrijskim proizvodima iz Nemačke ili poljoprivrednim proizvodima iz Francuske, to je loš projekat. E, sada, naravno, kad bi to bila opšte poznata činjenica, onda bi ceo ovaj projekat koji izvodi već 10 godina Demokratska stranka, DOS i od pre nekoliko godina ova, ne znam kako da je nazovem, kvazi stranka koja će se podeliti posle izbora ova SNS, jer je jasno da će se podeliti na Vučićevo i Tomino krilo. I oni svi zajedno imaju jedan konsenzus koji treba da nas ubedi u nešto što je nemoguće, da ćemo bolje živjeti ako uđemo u Evropsku uniju. Mi srpski radikali smatramo da to nije tačno i nećemo da vas lažemo i smatramo da je jedini naš pravi pravac, jedini naš pravi prijatelj Ruska Federacija. Nema to sad veze ni sa tim što mi volimo Ruse, što smo slični narod, što Rusi vole nas, što nas ovi mrze nesadnici u Evropskoj uniji, nego jednostavno ekonomski argumenti nam pokazuju da jedino tržište na koje možemo da prodamo naše proizvode je tržište Ruske Federacije. I znači to se radi u jednoj hladnoj računici Srpske radikalne stranke, da jednostavno jedina razvojna, izvozna i svaka, kako god hoćete, šansa da se Srbija oporavi, da živimo bolje, da imamo bolje plate, da imamo bolju zaposlenost, je saradnja sa Rusijom. Zašto je to tako? Zato što imamo ugovor o slobodnoj trgovini sa Ruskom Federacijom koji nema nijedna zemlja zapadno od Karpata. I mi možemo sve što proizvedemo, i još toliko, i još toliko, i još toliko, da prodamo na tržište Ruske Federacije, Belorusije, Kazahstana, uskoro i Ukrajine, i jednostavno da od toga živimo bolje nego svi naši susedi. Međutim, ovde postoji tako jedna mreža medija, da ne kažem agenata i razno raznih plaćenih lobista koji nam govore Rusi su nas iskorišćavali, Rusi su ovakvi, Rusi su onakvi. To jednostavno nije tačno. Znači, jedina naša prava izvozna, razvojna, politička, ekonomska, ali i vojna šansa da ostanemo, kao najjači narod na Balkanu, što i jesmo, je saradnja sa Rusijom. I prema tome to je činjenica koja se Srpska radikalna stranka drži i jednostavno ne odstupa od nje. Pre svega, znate, evo, Ljilja je tu, ona također zna za naše prijatelje u Rusiji, pre svega Jelenu Guskovu i tako. I znate, stalno se priča, Rusi nam nisu nikada pomogli ovako. Ja ću vam dati jedan konkretan primjer. Rusi su spasili život Vojislavu Šešelju, kad je bio štrajk glađu. Je tako? To se zna. Imao problema sa zdravljem, mi smo otišli kod naših prijatelja, obratili smo se našim prijateljima u Rusiji, odmah su poslali delegaciju iz ambasade u Holandiji i odmah su ovi nesretnici u Hagu morali da ga operišu, da mu daju najbolju negu i da ga čuvaju. Znači, jednostavno imamo prijatelje koji hoće da nam pomognu. Drugo, nigde u medijima se ne objavljuje kako se odvijaju sednice Saveta bezbednosti kada Brammertz i ovaj nesretnik Meron predlažu svoj referat o 6. mesečnom radu Haškog tribunala.
naš, to jest naš pod navodnicima ambasador, predstavnik Srbije, ćuti, ne sme ništa da kaže, a ruski ambasador Čurkin kritikuje Haški tribunal i to najviše zbog Vojislava Šešelja. Tako da... Dolazimo u jednu apsurdnu situaciju da Rusija, koja je formalno strana zemlja, brani stranog državljanina Vojislava Šešelja, a njegova matična zemlja Srbija ćuti. Eto, to je pravo stanje ljudskih prava i pravo stanje političke elite u Republici Srbiji. S druge strane, možemo da obrnemo i na ekonomski motiv, na ekonomski kontekst. Vi imate jednu potpuno apsurdnu situaciju da, na primjer, naše velike firme kao što je Energoprojekt, Mostogradnja i sve druge firme koje stariji ljudi ovde sigurno to znaju, koje su se proslavile, koje su 50 godina radile u Srbiji, u Jugoslaviju i inostranstvu, moraju da idu na rusko tržište da bi gradili tamo svoje pozicije, da bi dobili projekte, jer ovde Evropska unija uslovljava svaki projekat time da austrijske firme, pre svega Alpina, Starbark i Dvor, dobijaju poslove. I sad imamo jednu apsurdnu situaciju da most na Adi, koji je enormno skup, Gazelu, Žeželjev most, most kod Beške, grade stranci, a mi imamo najbolje preduzeća građevinske u ovom delu Evrope i oni nesretnici moraju da idu u Rusku da traže posao, jer je ovde takva odnarođena vlast koja gleda pre svega interese Evropske unije, a ne Srbije. I onda imate još jednu apsurdnu situaciju. Imate most kod Beške. Vi znate sigurno da ga je gradila Mostogradnja. I preko ovakvih uslovljenih kredita Evropske investicijne banke, koji u stvari daju kredite za austrijske banke, za austrijske firme, mi smo došli u situaciju da taj most kod Beške gradi austrijska Alpina. I šta se dešava? Oni su toliko drski, ti Evropejci, oni su toliko drski da traže, pored tih 40 miliona evra koje su naplatili uz probijanje rokova od 2-3 godine za podizanje novog mosta i rekonstrukciju starog, traže još toliko, znači još 40 do 50 miliona evra, jer kao imali su neke dodatne troškove. I to ova današnja vlast dozvoljava. Srpska radikalna stranka, na čelu sa Vojislavom Šešeljom, to nikada neće dopustiti. Mi ćemo napraviti državu, takvu koja će biti pre svega oslonjena na jedinog pravog, ekonomskog, istorijskog, vojnog i kako god hoćete saveznika Rusiju. I sa njima ćemo napraviti državu koja će braniti naše interese na Kosovu i koja će privlačiti prave investicije, a ne investicije koje su u stvari krađa i kupovina naših preduzeća. Tako je. Naravno, ja neću da vas lažem, možda vama to deluje nerealno, mi smo sada negde, ja kažem, evo što je bilo prošle godine i preprošle godine, polako se oporavljamo, polako narod vidi ova dva nesretnika Toma i Vučić šta su postali. I jednostavno mi imamo jedan uzlazni trend koji je, naravno trebao bi da bude i brži, ali u svakom slučaju idemo gore, ali postoji još jedna tu mogućnost, to je još jedna jednačina koja sa nepoznanicom, a ta nepoznanica je povratak Vojislava Šešelja. Šta imamo, znači imamo za nekoliko meseci parlamentarni izbor. Ja neću da vas lažem, verovatno neće Vojislav doći do parlamentnih izbora, ali sledeće godine, posle toga, 2013. godine su predsjednički izbori. Ja sam uveren i ne pričam vam to na pamet, uveren sam da će on doći do predsjedničkih izbora. Ako uzmete u obzir činjenicu da kada je odlazio 2002. godine, godinu dana pre nego što je otišao, da je imao 40% glasova pri mnogo većoj propagandi, pri mnogo većoj popularnosti Evropske unije i pri mnogo težem režimu, sećate se onog nesretnika bandita Đinđića. I tada je Vojislav uspeo bez ikakvih sredstava da dobije 40% na predsjedničkim, oko 40% na predsjedničkim izborima. E sad zamislite situaciju, on se vraća iz Haga 2013. godine, ako je tada imao 40%, sada će da ima preko 50%. I imat ćemo pravog predsjednika Srbije, imat ćemo nekoga... na koga će moći da se osloni Rusija kao na pravog partnera i imat ćemo dve najvažnije stvari u životu. Ekonomski prosperitet, ekonomsko napredovanje Republike Srbije i očuvavanje Kosova i Metohije u sastavu Republike Srbije. Videli ste kako je Evropska unija pokušala da ponizi ruski humanitarni konvoj na granici sa administrativnoj granici. I videli ste šta se desilo.
Rusi su rekli nećete dobiti 20 milijardi dolara Evropskoj uniji koji su vam potrebni za finansiranje vaše krize. Ovdje jedanput su se otvorila vrata Eulexa i konvoj je ušao u... Tako da vam hoću da vam kažem i time ću to nekako učiniti. Budućnost je pred nama. Neću se osvrćati na prošlost, neću se osvrćati na sve zločine koje je počinila Evropska unija, Nemačka i svi prema nama. Neću se osvrćati na ova 12 ratnika izdajnika Vučića i Tomu za koje vas uveravam. Sačekajte posle izbora kada se budu pocepali na dva dela pa ćete da vidite kakva je to banda. Nego, da, uveren sam, nego vas, samo vas molim da budete strpljivi i da vidite da jednostavno sa povratkom Vojislava Šešelja, sa jačanjem naše stranke, mi imamo budućnost i to u takvu budućnost da vas uveravam da ćemo i pre nego što se nadate doći na vlast i napraviti pravu državu koja će izvršiti reprivatizaciju, reindustrializaciju i stati za vrat svim ovim tajkunima, počevši od Miškovića, Beka, tako dalje i tako dalje. Gušim, ovdje su dva izvanredna gosta, gospodin Džo Bosnić i gospođa Ljilja Bulatović. Pozivam vas da ih saslušate i pozdravljam vas još jedan put. Čovjek koji je spasao svetsku šahovsku legendu Bobija Fišera. Čovjek koji je sam... samo 22 godine bio najmlađi kandidat za gradonačelnika Fredericktona. Čovjek koji je bio savjetnik premijera Japana i još mnogo toga što 1000 slova ne bi stalo. Pozdravimo gospodina Džona Bosnića. Pre što hoćem da govorim o situaciji, užasne situacije, današnje situacije u Srbiji, treba malo više informacije o mene da popričam. Rođen sam u Kanadi i porastao sam tamo, nisam ni reč srpski znao. Moj otac je došao tamo kao političke izbeglice posle Drugom svjetskom ratu. On je bio oficir kadet u Kraljevska vojska. Našao je moja majka kao žena, ona je od korene Lužički Srbi. To znači... bio sam kao mlad čovjek predsjednik Studentski savez u univerzitetu od Istočne Kanade. Ekspulsirani su meni od univerziteta zato što nisam naučio kako da zatvorim usta. Se vratio sam u univerzitet preko sudski proces do Vrhovni sud. Otišao sam od moj rođeni grad u Montrealu da pravim magistrire i ja sam tamo bio samo 2-3 mjeseca do kada sam vidio na ulicu jedan dan dva policajac ko su bili čovjek koji nije govorio francuski. Ja sam ga branio, bilo je oko 60 svjedoci, svi Kanađani, mirni, otvoreni ljudi, niko nije ništa radio da ga pomogne. Ja sam ga branio i ja sam još jedan put bio u sud za 2 godine da ga brani od ove milicajce i tih 2 milicajce, po mojom reč, su stigli prvi 2 milicajce u 450 godini istorije Montreal u zatvor za takve... I iako sam imao sve ljudske prave i slobodnost u Kanadi, malo po malo sam i polako razumeo da tih prave ko se pravi u Amerike i u Kanade, to su materijalne prave. Imaš pravo da biraš Coca-Cola ili Pepsi, imaš pravo da živiš u kući ko se pravi od papir, ko sljedeće generacije ne može da ga nađe, ili ideš da nešto jedeš kod KFC ili McDonald's. A to su svi ljudske prave što tamo ima. Kada sam završio ta bitke da branim čovjek u Montrealu i državni tužilac je meni zvao
i čovjek, drugi advokat koji je branio čovjeka, su meni zvali jedan i drugi, rekli, treba da izađeš iz Kanade, ne može da ovdje ostaneš, oni će sigurno da te ubiju. Idi 2-3 mjeseca do negdje dalje odavde i se vrati posle toga i bit će mirno. Otišao sam do Japan, preko veze za prijatelj koji je bio tamo u Aziji i ostanio sam skoro 20 godina. Tamo sam stigao kao novinar i bio sam konsultant, savjetnik do predsjednik vlade Japan. I sve jednom sam vidio, ja sam rođen u američke kolonije Kanade i tamo sam stigao u američke kolonije Japan. A tu sam sada u američke kolonije Srbije. Sada negdje idem. To znači, stvari treba da se reši. Prvo ovdje da se da oslobodimo i posle toga i Japanci. Ima negdje sigurno ljudi ko su slobodni ljudi. Ima neki u Švajcarskoj, ima neki drugi, ali treba da spojimo svi ljudi i da radimo zajedno. A mi, siromašni Srbi, ovdje možemo da pravimo primjer na ceo svet. Bez novac, bez medija, a samo za hrabrost. Na početku ona je rekla da ja sam oslobodio Bobija Fischera. Nije istina. Bobby Fischer je meni oslobodio, zato što ja sam imao opcije da ga ostavi ili ga da brani. I kad sam branio, ja sam odmah znao da to je kraj moj život na zapadne zemlje. I birao sam slobodu i sam tu dobio ta slobodu. I ja sam tu došao, iako nisam ovdje rođen, ako tako slab govorim srpski, da vas kažem, da ako mi radimo svi samo 10% što možemo, mi ćemo da pobedimo svaka izbor i mi ćemo da oslobodimo se, ne samo Srbije, nego ljudi oko ceo svijet. Danas mi pričamo o bitke protiv kolonizacije Srbije preko EU. A ta bitka je takva velika bitka da treba da to stavimo u naše istorije kao bitke, kao borbe da branimo Kosovo, da kao borbe protiv svetski rat protiv fašiste. Ova bitka sada, ko se pravi bez puške, između ljudi, je prava bitka za našu budućnost i za sve druge generacije ko će da ovdje živi u sljedeće 1000 godina. Ova bitka treba da mi dobimo. Mi treba da pobedimo i to znači svaki čovjek ovdje treba da bori sam. Kad se probudiš ujutro, nemoj da tražiš neku pomoć. Traži kako mogu ja danas nešto da radim za ovo bitke. Imam komši, ajde govorim za njega. Iako neće da sluša, malo po malo. A imam sina, imam čerke, imam ljudi oko sebe. Nemoj da ostavi niko ko nije čuo šta treba da radimo. Nema neki azil od istinu. Nema azil od istinu. A mi smo ovdje da govorimo samo o to od istinu. Pričamo o EU. Manje demokracije ne postoje. Gledaj, šta imaju? Oni pravi referendum da uđe, ali kad tražiš da praviš referendum da izađe, to ne. Biće referendum, ako ne dobi, bit će još jedno. Ako ne dobi, bit će još jedno. A bit će kandidat ili nećeš biti, ili dan pre bit ćeš kandidat, ali kandidat ništa nije. Biće veliki broj kandidata u ovaj izbor, a većine broj neće ništa da dobije, kao i mi. Ali oni manipuliše. Oni koriste naš medij kao su već tu, kao gazde. Neće biti pravi referendum, oni hoće tajne procedura da uđe u EU. Gledaj plakat za vaše kola. Ta plakat gledaj kao da smo već član EU.
plavi tamo Srb, kaže, naš mali znak, a ćirilica? Pa ne, ima pa jeste može, ako dolazi blizu. A kao i ovde, Beograd, hodim za moje dva sine, koji su rođeni u Kanadi. Svaki dan meni pitaj, a tata, mi smo ovde došli u Srbiju, gde su ćirilice? Gde? Hodimo od Terazije do Slavije. Vidimo 6-7 prodavnice, knjižare samo ima ćirilice. Kao neki muzej bivše kulture, neko koji ovde živio je otišao su. A sve drugo, samo latinica ili engleski. Pa gde smo mi? Ovde glavni grad, Srbije. A kako možemo da to svaki dan, a da ništa ne kažemo? Treba i takve bazične stvari da borimo. Predsjednik EU, da li ima izbor na to? Ne, nema. Taj čovjek Van Rompuy, niko u ceo Evropska unija nije glasao za njega. To je prvi. A i da ste predsjednik. A niko ne može da glasuje da pobaci napolje. Nema procedura. On je tu, predsjednik je, a ne može da ga smeni. A ima drugi, predsjednik Jose Barroso. Predsjednik Evropske komisije. Da li je izbor za to? Nema. A da li može da izbaci? Pa ne može. Sve je lepo, efikasno. Gledaj, to je, oni govore od propaganda, totalna propaganda. Pa ovo totalna nedemokracija uopšte nema nikakav ulaz da nešto kaže. Svi već članovi, a da li čujemo nešto od ceo lepe Evropa? Ništa ne čujemo. Nešto od taj čovjek u England, Farange, on govore, nešto i Švajcarskoj, a svi drugi samo radi. Zato što oni su robovi već i pravi primjer za naš, kako bit će naš budućnost. Kad ljudi prave sistem za njihove države. Negde sedne i planiramo, a kako bit će? Biće neki vođa, bit će policajce, bit će vatrogasne grupe, bit će čovjek ko dolazi za pismo svaki dan, bit će čovjek ko će da čita elektronske, koliko smo trošili i tako dalje. Oni pravi svoj plan za svoju državu, normalno. Ali to je kako je kad obično ljudi pravi svoj državu. A to se ne pravi u Evropske unije. To je bitke svaki dan tamo između dva grupa. Obično ljudi ko nema vremena ne samo da radi, da preživi do sutra. A druga grupa, mala, ko sve drži, to su profesionalci, političari i birokrati. Oni nema ništa osim da koristi ceo narod. To je samo jedini posao što imaju. Da li oni proizvodi nešto? Nikako. Da li oni planiraju nešto demokratske? Ne. Da li oni govore jedan put po godine sa ljudima da piče, šta hoćeš, da možeš nešto da kažeš, imaš 5 minuta. Nikada to se dešava. Ceo medijski sistem, ovako imaš. Antena, a ti samo čuti i sluša. Nema. Oni govore o internetu, interaktivnosti. Da li koristi bilo šta od internet kao neki interaktivna stvar u ceo Evropske unije? Nikako. Ništa. Nema reč. Kako? I sada oni dolaze ovdje i kaže, evo ti primjer, dolazi. A Tadić i njegova grupa kaže, pa dobro, mi već ništa ne radimo, a posle toga neće biti, bit će samo platu. Kad Srbija uđe u Evropske unije, oni će da uzme sve ukupne izdajce na vrh. Do Brisel idemo, tamo imamo i više Audi A8 što imaš ovde. Biće falang, stičeš, ideš tamo, jedeš u restorani, a ništa ne treba više, Srbija je prodan, ti si završio tvoj posao. Da li ćemo mi to dozvoliti? Nikad. Nikad.
imam ja dva sina. Pavle ima 10 godina, a Dušan ima 9. Dobre, i ja govorim sada politiku svaki dan za njih, iako oni nemaju, do 10 godina ne može da biraju. Zato što mi treba da krenemo od detinjstva. Da nauči naše dete šta je sloboda. Da neki dan, kad neko dolazi i kaže, ej, uzmi ovo, on će da zna od instinkt, ne znam kako da kažem. Odmah to je laž. Zato što moj otac je meni rekao kad sam imao 4 godine, to nije istinu. To je naš rad. To je rad što treba da radimo ne samo u familije, na ulice, na fabrike, na bilo koje mjesto gdje si ti se nalaziš danas i sutra. Ima drugi primjer o tome, niko ne priča ovdje u vlasti. Švajcarsko. Oni su bogati. Uzeli su naše zlato, bogati su. Dobro radi. Ako ne postoji alternativa za EU, kako oni su nas rekli godine i godine, EU nema alternativa. A kako postoji alternativa za Švajcarsku? Kako oni su našli alternativa? Zato što nisu glupi. Kad čuje glupost, kaže ne. Kako mi svi treba da isto kažemo. Kad ja idem na neki sastanak, ne znam da li ja sam bezobrazan ili šta, ja sam radio kao novina. Kad ja sedem i čujem neku glupost, ne tišem se. Ja kažem ovo glupost, odmah. Pa zato što Bog meni je dao usta, Bog meni je dao mozga. Ja ću da to koristim bilo gde i svi nas treba to radimo. Iako smo mi jedan između 500. Ovo je bitke između David i Golijat. A ko će da pobedi? David! Oni govore o šta će biti sa nama. Biće posao, biće novac, biće sve. Još jedan put mi slušamo šta je bio pod komunističke sisteme. Biće sve lepo, ne treba da radiš, ali iznajmili su 30 milijarda dolara iz Amerikanci da to plati za uvek. A sada hoće da uzme novac iz Nemačkoj da niko ne treba da radi. A ba Srbi vole da radi. To je to. Srbi vole da radi. Srbi vole da pravi bolje zemlje za njihove dece. A oni samo pričaju za njihove korumpiranje grupa oko sebe. Mi treba da govorimo sada u budućnost. I da ne pratimo taj plan što su oni pravili. Gledaj, šta su radili? Komunisti su sve ukradili i pravili nacionalizacije. Došli su Vuk i drugi do zapad, tražili su naš pomoć kao dijaspore. Miliona dolara smo dali da oni traži denacionalizacija. Da li ta reč se čuje sada? Nikako! Novec otišao i sada govore o restituciji. Nešto drugo. Uzeo sam ovo i daću tebe ovo. A ne samo restitucija. Skromna restitucija. A skromna bit će naš budućnost ako tako radimo. Mi treba od svaka strana da borimo. Ne samo EU. To su sve vezani stvari. To nisu stvari ko postoji sam sebe. Gledaj, imam neki primjer, kad govorim za sine, zato što oni nisu već političari u 10-9 godina. Ajde, koristim boje, ajde da vidimo šta su boje. Evo lepo. To je šta oni hoće da prodaju za nas. Žuta, plava. A ajde da vidimo šta su primjerke, šta su radili za žuto i plavo. Ali, a da li ide ovako, ili ovako, niko ne zna. To su falš zastava. Ne postoji zemlje, ne postoji zastava, ali postoji žuto i plavo. A granice prema Srbije. Evo još jedna.
žuto, plavo, a granice protiv Srbija. I naravno... Samo boje, to se vidi očigledno, dete od 9 godina zna šta je šta. Žuti, žuti izdajce, a žuti kukavice. Kukavice od rad, kukavice od svoj lišnje odluča. Ajde malo da pričamo o šta se dešava sada u taj opcije što oni kaže nema alternativa. Heju već po tome. Bankrotstvo po zemlje, po zemlju, po zemlje. Oni su mislili, oni može da pravi taj piramid kao Duffy Bank. To je Duffy EU. Oni su prodali sve, rekli, evo im miliona dolara Bugariji, Grciji, evo ti milijarda dolara. A, ili euro, isti. Štampa dan i noć, samo parče papir. A to već sada po tome. Kako smo imali sreću da smo preživjeli do dan da istinu se sam sebe pojavi. Kako smo imali sreću? Ako smo mi žurili, mi bi već bili na taj brod ko sada po tom. Bankrotstvo, zemlje po zemlje. Bez demokracije, uopšte, bilo gde, na vrh ili lokalne. A bez budućnosti. Nemaju plan. Oni su izgradili granice. Nisu otvorili nikakav veze, ni vrate, ni prosto. Oni su pravili granice protiv Rusije. Granice protiv Afrika, granice protiv stvari iz Kine, granice protiv Brazil, granice protiv Indije, a sada oni su zatvor pravili za sebe. A sada pozivim nas, hajde ući u zatvor! Nećemo! EU ništa nije nego ta fasada, ta zatvor je fasada. EU je fasada za globalista, fasada za predaj, lične i narodne, fasada za NATO, vojna carstvo oko seo svet, fasada za okupatori naše zemlje. Sada ja uvek kažem kao neki aktivist u politiku da ni jedan sastanak ne može nikada da se završi pre što smo rekli šta ćemo da radimo. Mi možemo da pričamo do sutra, do sljedeće godine o šta je nije dobro, šta treba da bude i tako dalje. Ali šta da radimo? Mi smo mali broj, gledaj, mi smo sred grad Beograd, a koliko smo mi? Šta da radimo? Prvo, da otvoreno govorimo svaki dan. Za bilo koga bi slušao pola minuta. Otvoreno, da otvoreno govorimo bistro, pošteno, kao brati, sestre, svoj drugi deo naš narod. Niko neće da te kaže da gubi se, ako lepo, kao prijatelj, govori. Nemoj da vikeš kao ja danas. Sedi ispred čovjek, kaže, Mirno, mogu ja 2-3 minuta da pitam šta ti misliš o pitanje evo. Da čujemo šta su razlike, da ljudi normalno, ne bolesni ljudi, biraju EU. Da čujemo, da razumemo, da možemo da vratimo istinu. To treba, to znači... Prvo da idemo da tamo, da pitamo šta traži i šta misli će da dobi. A posle toga, kad imamo tih falš sanje, da otvorimo kao prijatelj, kaže, to nije tako, a to neće biti tako, i ovo su primjeri.
To je prvi. I ako ja mogu za moj loš srpski to raditi, vi možete 10 puta bolje nego ja. Dobre misli. Drugo, da pravimo slobodne, otvorena medija. Nećemo da čekamo dan kad oni nas daju 5 minuta, 5 sekundi. Ovo medije, u ovo zemlje je star, gotovo. To je samo jedna pravac, od njih do ljudi. A drugi zemlje, u Japan, pravi internet interaktivno. Mi kao organizacija treba da koristimo internet, kao da internet je naš i usta i uvo. Oni ne pravi to, zato što oni ne prati, a ne čuje narod uopšte. To znači, sve o ideji da koristimo internet ne postoji u njihove strane, zato što neće da čuje. To znači, otvoren je teren za nas. Kompletan teren za nas. To znači, nova medija, mi to pravimo. Treći. Treba da pojačimo naš broj. To znači, sledeći put kad tu dolaziš, nemoj da dođeš sam. Samo pravimo najbazične matematike. 1 + 1 = 2. Nemoj da se vratiš ovde u bilo koji sastanak, osim da si došao za još jedan čovjek. Bilo koje, dovedi ga tu. 1 + 1 = 2. A 2 + 2 = 4 i na kraju mi ćemo da dobijemo sve. 1 po 1. Sigurno imaš jedan čovjek ko će da sluša i sve osoba. Ako treba, da ideš u Vranje da ga nađe, a nađi ga i dovedi ga tu. Doveli smo iz Vranja. 4. Idemo do front. Nemoj da borimo od nas. Do barikadama idemo. Ko može, ide. Da Srbi tamo znaju lično da mi ovde govorimo o njih. A da ne sednemo ovde, gledamo preko taj senzorišan televizija, da neko nešto je stavio vatra, kako loši Srbi. To glupost. Lično treba da tamo stigneš. A lično treba da kažeš za njih, mi smo sa vama. Lično. Idemo do front. Kad vidiš neki glupost, preokret. Ma nemoj da se čutiš. Kaži, pa šta je ovo glupost? Idi direktno do njihove kioske. Kaže, šta to znači? Preokret. Da je to predan. A uči u diskuciju. Mirno. A malo po malo, ceo grupa ko ostane, ko su bili oko taj kiosk, će da se vrati kući. A niko mi ne dolazi. Ne, ne, imaju dosta ljudi ko vidi neki, neki lep znak, a neka grupa ljudi i slušaju. Dobro, krvrljaka, to dobro znači, ba, ajde, ajde. Pa idemo direktno do bitke. Nećemo oko, idemo kroz. A mirno i otvoreno. I na kraju. Mi treba da živimo ta život ko hoćemo da svi to žive. Da budi svaki od nas primer. Primer. Ako vidiš da svi ljudi ukradi nešto, nemoj da to uradiš. Iako je lakše da tako radi. Ako nešto nije u redu kako treba da bude, pravi to. Popravi to. Ja pre što sam došao u Srbiju, što sam tu došao, ja sam se pitao šta je moto Srbije? Kanada ima moto od more do more. Ok, Amerika ima moto e pluribus unum, od puno jedno. Francuski egalite, fraternite, liber. Ja sam pitao šta je moto Srbije? Pa je, to je samo jedan primjer. Naš moto treba da bude nešto za svaka stvar, a nemamo moto naše zemlje. Ali moto od bivše vremena, od komunistička perioda, je uvek bio ko je kriv. Naći ćemo njega, bilo koga, da sigurno nije ja.
Ali ko je kriv, mi ćemo njega da nađemo, da osudimo, a sve bit će rešeno. Nećemo da rešimo problem, ali da nađemo ko je kriv i sve zaboravimo. Ja se kažem ovako, ako nešto ovde u Srbiji nije kako treba da bude, ja lično sam kriv. Da mi postojimo u istom mjestu gdje je stvar što nije kako treba. Da ja tu sam i to tako je, ja sam kriv. Ako svi od nas kaže da ja sam kriv za sve što nije kako treba da bude u Srbiji, bit će sve rešeno u nedelju dana. Bravo! Kad oni kaže da vi ste male stranke, nemate intelektualci, nemate te, ja bih rekao, pseudo intelektualci. Pseudo. A veliki pseudo na naslove. Kad nemate doktore, nemate ljudi ko drži velike kompanije u vaše stranke, kaže, mi smo obično ljudi, mi smo obično Srbi, a mi smo David protiv Golija. Nemoj da zaboraviš to. Mi treba od naše oči da pokaže da već znamo da smo pobedili već. Da ta bitka biće, ali već smo pobedili. A to, ako to se vidi u oči, oni ko si protiv nas će da izbjegne od bitke. I mi ćemo to dobiti. To treba, ti treba da uđeš u svaka diskusija. Sa pun smeje. Tu što sam došao, već sam pobedio, ali ajde da igramo malo politiku. Tako se radi i tako pobedit ćemo. Ovo je naše najveće bitke u istoriji. Mi smo već pobedili zato što smo tu danas. Ali idemo kroz taj put i da pravimo primjer za drugi narode, za druge zemlje, za sljedeće generacije, za moj Pavle i Dušan, zato što bit će i druge bitke u budućnosti. I kad mi ovo pobedimo, oni će da znaju normalno kako su naše tradicije. I biramo samo jedan stvar. Mi biramo uvek Srbiju. Da sve njene vrline svrstom u jednu. Na kraju sam isto prešila da citiram jednu od njenih mnogobrojnih najava. Na pitanje ko je Ljiljana Bulatović, čućete vas na različite odgovore. Ova, nikad do kraja dešifrovana dama, izaziva u srpskoj i eks-jugoslovenskoj javnosti oprečna i kontradiktorna mišljenja. Jedna je sigurna. Niko nije posumnjao u njenu fascinantnu radnu energiju, njenu vulkansku snagu, upornost da stigne tamo gde je krenula. Ako bi trebalo da je opišem u nekoliko rečenica, rekla bih da je original, da je patriota, da je mogu nazvati srpskom Orijanom Falači. Pozdravimo gromoglasnim aplauzom veliku srpsku. Dragi prijatelji, a i pokoji neprijatelji, ako ga ovdje ima. Da se poneko, ako i jeste pa je odlučio da dođe, a nije nam naš, nek ponešto čuje pa da ko bude plemenitiji i pametniji. Ja, kao i vi, ne želim da gmižem i da me dovuku tamo u tu Evropsku uniju. Do sad mi niko nije dao razloge, ozbiljne, ili one u koje bih poverovala, da treba da idemo u to tamo nešto. Osim toga, moje vaspitanje me nalaže da poštujem svoju i slobodu svog naroda, ma gde se nalazio, i dostojanstvo moje države i naših srpskih zemalja koje imaju svoje istorijsko utemeljenje, svoje ime i svoju pravoslavnu veru.
Od kako znam za sebe u svaku naredbu koju nisam razumela i nisam htjela ćutke da izvršim, ako sam pitala zašto, dobila sam batine. Počev od mačiše. Ja sam samo tražila objašnjenje zašto nešto moram da uradim ili zašto nešto ne razumem, da li je možda nešto moglo biti drugačije. Najčešće su mi odgovarali kad pitam zašto, oni kažu zato. Kad kažem zašto, oni kažu zato što moraš. Ili zašto, zato što ne moraš sebe znaš. Ili su me strahom pokušavali da utaraju u ono šta su odlučili da bi morala da činim. Ali nisam činila. Zato je ova najava u stvari iskreno rečeno baš mi odgovara. Našla me je. Ne postoji varijanta da me neko spreči u nečemu kad odredim da treba da se izborim za istinu i za saznanje o korenima neke nevolje koja je našla moj narod. I ono što nedostaje Srbiji već dugo, to je što na našoj političkoj sceni, a kad kažem to, onda jedino je još ostao parlament, jedina ta pitanja sudbinska koja se postavljaju i koja daju odgovor, jedino je čine, jedino, ajde da ne budem uglavnom, ali jedino, poslanici Srpske radikalne stranke. Odgovore koje daju, koje dobijamo tamo uz pitanja, nažalost, nema dovoljno uticaja na politiku koju vode ovi koje mi nismo izabrali, ali koji su određeni da nas dovuku u to blato propasti. Zato se uzdam da posle predstojećih izbora tako više ne bude. I želim da nam dr. Vojislav Šešelj u tome pomogne. Međunarodna zajednica ili Evropska unija svakodnevno nam uništava na različite načine. Decu, majke, sve muško spremno da brani svoju dedovinu od okupatora svakojake vrste pod izgovorom da je to bolje za nas, da ćemo bolje živjeti. Drogom su na najpodliji način zavladali mozgovi na mnogih mladih ljudi. A bombe i siromaštvo su im najjači argument. O tome, proteklih 30 godina, ispisujem istinu. O tom strašnom, krvavom stradanju nevinih Srba po Kosovu i Metohiji, po Raškoj oblasti, po Hrvatskoj, posebno po Republici Srpskoj. Ako bih savila glavu i prihvatila nalog da me dovuku, da moju državu, da moj narod ubede da nam je put u Evropsku uniju jedina budućnost i jedino demokratsko opredeljenje, proklele bi me sve stradalničke sudbine koje sam primala svih ovih godina u svoju dušu i ostavljala trag o njihovom nevinom pogubljenju u mojim knjigama i zapisima. Sa radošću sam prihvatila poziv da vam se večeras pridružim, ne samo večeras, godinama unazad i unapred ću, da vam se pridružim u razmatranju ove teme i da se odupiremo onom zlu kojim današnja vlast upravlja Srbijom. Ali me je priprema teško uznemirila, pravo da vam kažem, jer sam uzela da prelistavam te moje knjige u kojima pišu, u kojima su zapisane sve sudbine koje sam sretala, a koje bi propištale ako bih ih i ja izdala. U knjizi mojih ratnih reportaža koje se zovu Kosovo ne dam te zaboravu, Na sunce ima reportaža
novembra 1997. Tada je u stanici milicije u Štimlju metkom u kojoj je urezana mržnja ubijen milicionar Milenko Vučić, koji nije završio ni 24 godine, a te večeri je s patrolom krenuo da obilazi teren. Pa su ga poslali da kupi hleb i tako ga sa hlebom, drugari ga poslali da kupi hleb, a njega šiptari i zasede sa tim hlebom ubili. Pa zar da ga zaboravim i to šta su mu ovi koji su delegirali te UČK i ostale separatiste, zlikovce i kako ih već zvali, da ga žrtvujem, da ga podastrem toj te Evropskoj uniji, ne može. Ne mogu da zaboravim i neću da zaboravim sve ove druge priče o golorukoj braći koji su napali Tačijevi i Haradinajevi, borci koji danas čine Republiku Srpsku, o, daleko bilo, koji danas čine Kosovo Republik, napali i ubijali kako je postizao. A ja sam sa njima družila i zapisivala istinu o tome. Neću da zaboravim i da podastrem njihove žrtve, one mladiće, ako se sećate, morate se setiti, koji su u kafiću Panda decembra 98. godine uz ogradu dvorišta gimnazije Sveti Sava pobijeni. 15-godišnji Ivan Obradović, 17-godišnji Dragan Trifunović, 18-godišnji Bukota Gvozdenović i 25-godišnji Ivan Radević. Sve su ih ubili i zasede da bi formirali današnju Republiku Kosova. Naučio ih onaj kome su podigli spomenik, onaj demokrata, čija se žena sada šepuri po svetu, radnost i demokratiju, Klinikom. Bog dušu da ih prošli. Dakle, opisala sam i ko su bili pregovarači, prvi pregovarači, šiptarski jastrebovi u Rambujeu. Među njima Tači, oblikovala ga ona pučka. Olbrajtova, tako su kogu hoćete. I nisu one krive. Mi smo krivi. Mi smo krivi što puštamo ove da rade. Neću da zaboravim i da unesem kao trag i kao osnov našeg opredeljenja za ulazak u Evropsku uniju 11-godišnjeg Daniela, koga sam upoznala na Vojno-medicinskoj akademiji juna 99. godine, koga je kasetna bomba raznela, uzela mu, odnela mu obe noge i vid uzela na jednom oku. I koji me je pitao, teto, šta sam ja njima zgrešio da me ovako ništa. I da mi budemo saveznici i da mi prihvatimo, da tako se podastremo tim Skotovima, koji su se prozvali milosrdnim anđelom, da nas takve ništavne uvedu u tu takozvanu evropsku zajednicu. Ne mogu to da zaboravim. Neću da im činim radost, ali ne samo to. Hoću da znaju da ovaj svet zna da nisu svi u ovoj zemlji, ni Nataša Kandić, ni Borislav Tadić, ni Biserko, i nije Srbija Rasim Ljajić, i nije Srbija Vladimir Vukčević, i nije Srbija Bruno Vekarić, i nije Srbija Boris Stefanović. To sve nakaze i ovo što nisu. Zato vam govorim ovo. Da biste se setili, da biste osjećali onda kad se protivite, da znate zašto se protivite, jer ovi koji nagovaraju da se, oni više kao što vidite i ne nagovaraju, oni su tako sigurni da će ih, bili sigurni, više nisu,
da će im otvoriti dveri te, da će ih skloniti od našeg gneva, jer su lopovi, jer su kriminalci, jer su izdajice, jer su nas obrukali, jer idu okolo da se u naše ime izvinjavaju. Uzim tamo. Da se izvinjavaju da bi ih oni primili u nekom trenutku, kad odrade ono zbog čega su ih postavili na ova mjesta. Imam ja ovdje još jednu majku koja teško opominje gospodina Tadića. Mogao je da je nađe kad je bio u Potočarima da se izvinjava, da nađe dobrinu i da joj se pokloni. Jer je jedinca sina ovako preko lobanje poznala. A onda zna on, to i morate vi da znate. Ovo je 93. godine slikano. A 95. godine u avgustu mesecu ta se fotografija našla u stranim, u zapadnim medijima, u Americi i nemačkim medijima. Da je to majka muslimanskog sina koga su ubili Mladićevi vojnici, Mladićeva vojska po njegovoj naredbi. Mogao je Tadić da ode. Kažu ovih dana, pročitah malo pre, kako su sa VMA rekli da je dobrog zdravlja. Neka mu ga. Stvarno? Neka mu ga. Napisala sam ja i ovu knjigu, Krici i opomena, strašna knjiga. Noćima nisam mogla od njihovih krika, od žalosti žena koje su mi se žalile kako su stradale u logorima Nasera Orića. A Naser Orić izašao kao pobednik iz tog Haškog tribunala. Ima i našu penziju. Neću da to ne znate. Znajte to. Dobro pratite. Pamtite. Ono što treba još da znamo, to je da ne postoji ni jedna ucena po koje mi treba da kleknemo. Tako je. Ne postoji. Ako su mislili da će me uplašiti dok su tražili našeg mučenog generala Mladića, pa su dolazili kod mene da mi pretresaju kuću i da mi odnose stvari, prevarili su se. Jesu me ranili kao i vas, on teško, kad su ga ipak uhapsili. Ali, nije Ratko Mladić tek tako neka građa. Jači je on od svih njih, koliko god bolestan bio. I ne interesuje me koga je izdao i koga je predao. Samo me interesuje taj prvi koji ga je izdao, te su ga posle onako razbolili da nije mogao da se odbrani ni na koji način. Tadići. Ali. Ovo su mu dali neki okvir. Hoću da vam kažem da sam ja, kad je u pitanju istina o tom našem junaku, imala najveću podršku od srpskih radikala, koliko su mogli, od Srba iz Republike Srpske, koliko su najviše mogli, i od braće Rusa, braće moje. Godina, 98. godine prepoznala je Jelena Gustova, akademik, u toj mojoj knjizi prvoj koja se zove General Mladić, da je to nešto od značaja za ruski narod. Prevela je na ruski jezik. 98. godine od tad traje moje bratstvo sa tim našim rodnim, kako da kažem, pravoslavnim, slovenskim dušama. I tamo imaju oni ime. Bila sam ja nedavno, upravo u vreme kad su bili izbori. Vidim ja kako i oni imaju svog Soroša tamo. Vidim ja kako je oni tamo pokušavaju da bućkaju. Videla sam ja i pre dve godine kad sam primala nagradu za slovensko bratstvo u Savezu pisaca Rusije, da su oni poslali 30 njihovih bojovnika, ovo što bismo mi rekli Otpor ili LDP, ne znam kako se već to se zove, da su nam ubacivali
u savez, u zgradu saveza pisaca Rusije, one kako zovem? Petarde, nego su gore ovo. Šikare. Sudom. Ajde, ovdje ga nosili, sa tim, bacali su u flašama. Da, bacali su sa lecima da smo mi fašisti. Mi fašisti. Kao i ovo što nam govore da smo fašisti. Znači, gdje je ta ista priča? I kad moj drug John, koga sam inače upoznala kod naše profesorke Smilje Abramov, je to uvezano. I kad on kaže da koristimo internet, zgrabili su oni već internet. Moramo nešto drugo da smišljamo, makar golube pismonoše, ali nećemo. Videla sam da to pokušavaju, ali dobro je što su se prevarili u ovim sad izborima ovo. Pa do predsjedničkih će dobiti to što trebaju i neće moći da pobjede. To da se ne izvrši genocid nad istinom, jako nam pomažu upravo intelektualni, ali zaista intelektualni krugovi iz Rusije, koji su istovremeno i patriotski. Moram reći da su kod nas institucije te, institucije srpske koje bi trebalo da budu patriotske, koje pamtim kao patriotske od pre nekih deseta godina, kao na primjer Udruženje književnika Srbije. Ja se sećam, jako se dobro sećam kako smo išli svi tamo na protestne večeri za Kosovo i nešto. Kako su govorili. Tražili, u stvari je i zaboravili šta su govorili. I zaboravili su i gdje im je iskon, i gdje im je srce, i izgubili srce. Imali smo u Skupštinu Udruženja književnika Srbije, ama reč ne rekoš. Kad sam ih pitala, gdje ste? Oni se naljutili na mene. Zato mi brane da tamo pravim promociju knjige. Nema šanse. Zaključalo. Ali ne samo meni. Momiru Lazi su zaključali ispred nosa da promoviše svoj patriotski list i časopis. Ne damo da se vrši genocid na istinom. I ne damo da nas proglašavaju genocidnim narodom. I nismo to. I Srebrenica, bila sam, ja znam da je, da treba da vam ispričam, bila sam kod generala Mladića, ja od kako je otišao u Scheveningen, tražio da mu dođe prijatelj u posjetu. I uspela sam. I bila dva dana sa njim po 5 sati. I razgovarali prijateljski, čvrst, bratski. I ohrabrio me, ljudi moji. Ohrabrio me. Zato što ima tu energiju kojom želi da odbrani istinu o srpskom narodu. I tamo su se oni, kad sam došla tamo, ja kažem, pa ovdje ti sad, svi Srbi su ti ovdje. Kaže, ima vas malo i tamo. Ostalo vas malo. Prvih dana se viđao sa Vojislavom, hvala Bogu, tu su se dogovorili. Sad su opet na istom spratu, ratna njegova komanda i on. I Radovan, svi su tamo na istom spratu. Može biti se opet nešto dogovore. Oni imaju šansu. Vojislav im je prokrčio put. Oni imaju šansu da taj Hag zgrabe i ponište. Sve što sam pisala i sve što sam radila, samo radim čekajući taj trenutak da se presude, da se optužbe, da se sve to jednog dana stavi pod lupu istinitu, pravde i prava i da se dokaže da to nije bilo istina. Kad sam rekla
šefu, kako smo ga, kako ga zovu većina, da sam bila na slavi u tom selu gde su ga navodno čuvali i da hoće da promene ime. Da hoće da promene ime tom selu, da se ne zove Lazarevo, nego Ratkovo. On kaže, nemoj Ljiljo, reci im da to ne čine. Lazarevo je danas važnije za istoriju srpskog naroda od Ratkova. Ali im poruči, nek nađu u Srbiji ikakvog načina da sačuvaju to Kosovo i Metohiju u svom srcu i u svojoj državi, kao što jeste. Ja sam njemu rekla da ću ja, pošto me on sad zove i telefon. Prvo nije htio da me zove, rekao je neću da te zovem zato što si na spisku jataka. Ja sam rekla sve jednako sam na spisku, a jatak nisam bila, ko što oni znaju, drugačije nego u knjigama, pa ću i dalje biti. Pa me zove, e sad on me zove, tako svaki drugi dan. Ja kažem, vali me radikali, idem da govorim. Kaže, pozdravi braću radikali, reci im. A Vojislavu je rekao, nemoj da govoriš Vojo da je to velika Srbija. Reci da će to biti veličanstvena Srbija. Velika, veličanstvena Srbija. Ja ću vam reći, kad govorim to o podršci Rusije, da je, na primjer, tu reportažu moju koju sam ja uprkos pravilima, prekršila sam pravila Haškog tribunala, jer kad odeš kao prijatelj ne smiješ da pišeš. A ja ne, što sam, mislim, to isto ko da mi uzmeš vazduh, da, ne mogu da ne pišem. Napišem ja tu reportažu i objavi je list Savjetska Rasija i 300.000. I pozovu me sa posebnim zadovoljstvom, a druga grupa ljudi koji su tamo organizovani da pomažu Srbima, posebno na Kosovu i Metohiji, oni prevode moju knjigu Raport komandantu, za koju je moj pobratim brat Ratko Mladić rekao da je to raport istine pred istorijom. Kad je pročitao ovu knjigu 3 dana, rekao je, alal dati je, više ti niko ne može stati na put. Zdravi mi bili i naš je put, naša Srbija. I veličanstvena, velika.